Nakon višegodišnjeg života u inostranstvu, najpre u Americi, a potom u Italiji, glumica Elisaveta Orašanin se sa porodicom vratila u Srbiju, budući da će angažman njenog supruga, košarkaša Miloša Teodosića, od ove sezone biti u domovini, zbog čega je neizmerno srećna. Tek sam se vratila, vrlo me prija, volim Srbiju i radujem se što ću ja to imati vremena za svoje prijatelje, imati vremena za svoju porodicu, imati vremena za svoj posao i da, veoma se srećna. A da li joj teško pada da uskladi porodični, privatni i poslovni život, kao i kako joj to polazi za rukom, otkriva nam Jelisaveta. Ja sve više energije imam, tako da meni to stvarno sve nekako slaboće ide. Naravno da imam podršku porodice, roditelja, koji su uvek tu da mi uskoče kad mi je nešto potrebno. Eto, na primjer, poput očuvanja i ne znam čega, da bih se bolje organizovala, ali s obzirom da sam ovde tek dva meseca, vidjet ćemo, ne mogu da pričam o ovom. A u budućnosti, ako budu trebali ponovo da se sele? A u budućnosti, ako budeš trebala ponovo da se rodiš, kao, da li ćeš ovaj život izabrati? Šta je pitanje? Da li ste spremni na još jednu selitbu i odlaziti iz Srbije, potencijalno nekad u budućnosti? Pa mislim, ne razmišljam o tome, stvarno. Naravno, ne bežim od toga podjednako, ali ne težim o tome. Lepo mi je ovo. Je u savjetu koji ima 18 godina, sada da vidi ovu je u šta bi rekao, da bi rekao, da bi vam zašto si obula štikle? To bi sigurno bilo našminkana si. Ok, izvadila si piercing, verovatno bi to bilo tri pitanja koje bi sigurno se mi postavila 18-godišnje ja. Jelisaveta i Miloš ponosni su roditelji ćerke Petre i sina Bogdana, ali njihovi naslednici još nisu svesni da su i mama i tata javne ličnosti. E, pa ne, oni su premali. Mislim, sin ima 2,5 godine, on dečko jedno izgovara jabuka, a ne da je mama glumica daleko od toga. Petru, ma ne, 2,5 godine, ne. Mislim, svestan je sebi i svog postojanja, ali tog nešto šire od toga, to da je mama glumica, ne. Ali Petru, na primer, sam vodila i u pozorištanci Buž, i na dečje predstave mojih klasića i vodila sam čak i predstavu Laž. Odgledala je celu predstavu, moram da je pohvalim, od 2 sata na sceni i nije se čula. Iako ima 4,5 godine i na kraju je izašla čak i na kraju. Ali, da. Da li ćete podržati vašu decu u budućnosti ako neko od njih dvoje bude želela da se bavi glumom? Podržat ću ih šta god, znači. Da, apsolutno. Koji god to put bude, da su oni, ako su oni srećni i talentovani za to što su izabrali, apsolutno ću podržati. Posvećena je majka, ali je jednako fokusirana i na privatne obaveze. Otkriva nam da svoj publici sprema zanimljive projekte koji će uskoro ugledati svetlost dana.